cilju prikupljanja pomoći za obnovu poplavljenih područja, organizovane humanitarno veče pod imenom Sunce posle kiše. Nastupili su mnogi poznati muzički izvođači kao i razni glumci i književnici. Jedan od njih bio je i Knez, kome je ovo 11. humanitarni nastup. Ne znam, ja sam od samog početka uključen u sve to, ja mislim da je ovo moj 11. nastup, od 17. znači maja do evo praktično do sad. Moj 11. ukupno evo nastup, pritom, kažem, to su samo nastupi u pitanju, a imali smo još nekih drugih akcija, tako da zaista, evo, nas nekolicina, mislim da nismo stali bukvalno, eto, od početka do sada. Ja sam baš bio, imao sam priliku da budem u Paraćinu, koji nije toliko medijski bio baš preeksponiran, u smislu, međutim, situacija je tamo bila grozna, užasna. Nigor, kao i mnogi drugi, tvrde da treba pomoći i ćutati, ali nekad i pored toga morate pričati da biste mogli nakupiti dovoljno publiciteta. Tipa, ukoliko imate javni nastup, mediji vam jako trebaju. Ne treba niko da priča ništa, zato što je to normalna stvar. Znači, to je nešto normalno, samo možeš nekome koji je nenormalan da objasniš da treba da pomogne. Znači, ako si nenormalan, onda vjerojatno treba ti, ako si retard u glavi, onda treba da se objasni da treba nekome da pomogneš kad je nesreće u pitanju. Bez obzira pevao, ne pevao, ja sam takav čovjek koji će pomoći svakome koji u nevolji. I moj bend je takav i uvek smo se odazivali na humanitarne akcije. I evo, sad smo baš pričali, bio tu Nigor s nama. Mi nismo od onih ljudi koji se hvale i pričaju, kako on rekao, malo pre kaže, pomozi ću ti, što je stvarno tako, jednostavno, eto zbog čega pomoći, zato što jednostavno valja ljudima pomoći u nevolji i nije to nešto sad nešto naučno fantastično, koliko mi možemo pomognemo, tu smo, eto. I nismo nikada izbjegavali da nekome dođemo humanitarno da pomognemo, da li u pitanju neka operacija, nemam pojma bilo šta. Ja se iskreno nadam da će samo novac otići gdje treba. Kad sam vidio nedavno, ne, sad čekaju redove ovoliko ljudi za dvije konzerve i parča hljeba, toliko ljudi od starta uplatilo, malo je već sve to nepristojno. Gadi mi se sve ovo, jer je odjednom sve postalo da mi sami skupljamo, mi sami sebe liječimo, mi sami na dobru volju i na mogućnost. Kada je Jelena dobila poziv za ovaj nastup, nije ni sekunde razmišljala, već je pristala u momentu. Pa, svi koji prate moj rad znaju da se odazivam često, kad god mi to naravno vreme dozvoljava, tako i ovog puta. I zaista, Plantaže 13. jul i Sergej Četković su moji, da kažem, dugogodišnji prijatelji, tako da kad su me pozvali nije bilo razmišljenja, naročito kad je ovakva situacija u pitanju u kakvoj jesmo zapravo cela Srbija, mislim da apsolutno nema razloga da ne bude drugačije. Sergej se lepo proveo u Novom Sadu kao i uvek i drago mu je što je bilo toliko humanih ljudi i siguran je u to da su dosta pomogli ovom manifestacijom. Da ne ponavljam ono što ponavljam već zadnjih nekoliko godina, publika je bila divna, drago mi je da večeras ima toliko divnih i humanih ljudi, podržavam svaku humanitarnu akciju sa krajnjim ciljem. On tebi daje sve što ja nisam znao, sada znam da previše ljubavi ti.